kunuti se u nekog bližnjeg, jer je to često slučaj. I da li, ako se za nešto ukunemo, a ne ispunimo, da li će se toj osobi u koju smo se ukunuli desiti nešto? Da li to ima neko biblijsko utemeljenje? Nema biblijsko utemeljenje, znači ti možeš da prizivaš prokletstvo, da se kuneš u koga hoćeš. Ako neko živi moralno, ti njemu ne možeš da naudiš sa nikakvim kletvama, s nikakvim kunjenjem i tako dalje. U Bibliji postoji da se čovek kune i to da se kune u Gospoda. I ta zakletva glasi tako da je živ Gospod. Tako da je živ Gospod. I tako su se ljudi kleli u stara vremena. Kako? Tako da je živ Gospod? Tako da je živ Gospod, ja neću da se prodam njima, njima i njima. Tako da je živ Gospod, ja neću da idem da se kurvam. Tako živ bio Gospod, ja neću da idem da kradem. Ili ne znam tako. Evo sad je, pre neki dan je Dritan Abazović rekao, dajem reč da ja neću da izdam. I da neću da pređem na stranu njihovu, suprotnu. Znači, on se zakleo, dao reč. Kod nas kaže dao reč. A u Bibliji se zaklinješ u Gospoda. Tako da je živ Gospod. I to je mnogo ozbiljna kletva zakletva kad se ti zaklinješ u Gospoda. I zato u Bibliji postoji zapovest. Nemoj uzalud da uzimaš Božje ime. I tu se prevashodno misli na zakletve. Jer su se mnogi lažno zaklinjali. Onda su fariseji izmislili trik. Kako da se lažno zaklinju, da manipulišu s ljudima. I onda su govorili. Tako mi Jerusalima, velikoga grada. Tako mi podnožnju nogu gospodnjih. Ili Izrael, odnosno Jerusalim je podnožje Božih nogu. U Bibliji postoji taka jedna formulacija. Onda su se oni kleli u tako neke... Tako mi Jerusalima. I zato Isus kaže, kad se kunete, nemoj da se kunete ni Jerusalimom, jer je grad velikoga cara, ni ovim, ni ovim, ne ovim. Nego neka vaša reč bude da, ne. Da, dovoljno je samo da, ne. Priče, nemaš ti šta da se zaklenješ. Ali u stara vremena je bila ta zakleda tako da je živ Gospod. Tako da može neko se, mislim, nema svrhe da se, nema potrebe da se bilo ko zaklinje i da... A to što će neko da se zakune u nekog drugog, to ne može da naudi ako taj drugi živi moralno. Kraj priče. Koji su neoborivi dokazi da živimo u vremenu kraja? Dragi prijatelji, čitaj Bibliju, možda pogledaš moje predavanja iz serijala Posljednji događaji. Možeš da budeš i biblijski nepismen pa da vidiš da smo na kraju, da svet propada.